Za tebe. Evo, izvolite. Pitanje za tebe. Pa ajde tamo, pošto si pominjao kilažu, pitanje kolega iz sveta. Konstantno pominješ Luninu težinu, misle na kilograme. Da. Zar misliš da je to jedini dokaz ljubavi? Ne, nije. Naravno da nije. Ali, Dušice, ja ću evo sad objasniti možda nekima koji ne znaju ovde kad... Kad dođeš do tih nekih trenutaka kao što Luna, kao i ja isto, znači kad dođemo od tog nekog raskida, nije nam ni do hrane, nije nam ni do čega, jednostavno se tako povučemo i ona i ja, kad smo, na primjer, bili u raskidu, to je bio haos, jednostavno, niti imamo apetit, niti nam je do bilo kakve emisije, niti do bilo kakve priče. Kad nešto previše držiš u sebi, i mnogi su tu stvari, da ne kažem sad, upletene u to. Dakle, Luna je smršala u Zadruzi 1 drastično zato što se mnogo napatila sa mnogo stvari. Znači, ja sam video tu sa strane, posmatrao sam, ali nisam video neki način da mogu da joj pomognem, niti da imam pravo da joj pomognem. Kad je ona, zdušno, da kažeš, bila uz tog njenog i volela ga. Mene, ja nju nisam vređao nikad. U Zadruzi jedan, nikad. Ona je tebe u Zadruzi jedan nikad se vređala. A kakve to veze ima? Branila sam ta današnjog dečka od njega. A kakve to veze ima sad? Kakve to veze ima sad sa ovom pričom? Kakve veze ima? Ja nju nijednom... Ona je smršala u Zadruzi jedan zbog sebe jer je žela tu ljubav. A to priča. To je košata. Ne okaže zbog Slobera Danovića. Pa si sam bila u vezi. Nije tebe Slobu ništa tjela. Ti su samovoljno. Ti su samovoljno. Zadruge izvratio sa svojoj ženi. Naravno da sam zbog njega. Dakle, Dušice, poeta priče. Stani, nemoj sad se vraćati. Ostavljena bila od strane čoveka koju sam verovala da ćemo biti ceo život zajedno. I te kako to bio moj najveći poraz u životu. Dobro, pusti to. Naravno, pored toga. Samo sekundu, izvini, molite. Moram da kažem, jer nisu. Miće se pravi da ne zna žive ovde sa mnom. Ja sam postala malokrvna. Bila sam u infozima svaki dan od trenutka kada je mene Sloba Radanović ostavio. Tako da to nema veze. Pre toga sam bila super. A i pre toga su je vređali sve živo, nebitno. I pre toga je doživljavala razne stresove i šta joj se sve izdešavalo ovde. Jednostavno, kad je čovek ispunjen i ljubavlju i na dosta polja, onda jednostavno ima i želju i da jede, i ima i apetit, ima i sve. Tako da, naravno, naravno da ima, da kažeš, malo veze sa tim, ali nije to jedini argument i dokaz ljubavi. Apsolutno se slažem. Eto, to je to. Hvala, Marko. A kad te neko maltretira, kao pojedine devojke ovde, kad neko maltretira, kad im ne da da dođu do reči i da jednostavno radi takve stvari kad te vređa neko i kad te non-stop poništava, kad te non-stop truje raznim glupostima, ne zna da ti da malo vetar u leđe u nekim situacijama, onda se dešava isto tako da devojke izgube na kilaži, a prave se da su na dijeti i slične stvari, da im majke ne bi napolje. I onda dobiju tako jedan pojem. Da im majke napolje. Jedan pojem koji uvek jedemo, bez obzira na emotivnu situaciju. Eto, to je to. Ali dobro, ja sam neka posebna sorta. Ja mogu uvek da jedem. Marko, Darko, jesi ti hteo? Pa vam mogu. Ne, evo. Marko, izvolite. Pitanje Nedeljnika Svet, kaže ovako. Rekao si da si doktor realitija. Koje su još tvoje vrednosti? Ti se nećeš odvojiti ni od koga zbog Lune, a nju si naterao da se odvoji od svih. Kako se to zove? Reality igra ili prava ljubav? Pa doktor realitija, to generalno nisu moje reči, to ovde pričaju za mene. Možda su to oni... Zorica kaže. To često ljudi pričaju za mene. To Zorica kaže. A ja da se nešto... A da se ja nešto previše veličam u tom smislu, to nisu moje... Danas je reči da su uveo mnogo stvari. To nisu moje reči da kažem na taj način.
A šta je bilo pitanje, izvini, molim te, sad su me malo poremetili. Pa, pitanje je bilo da si ti naterao Lunu da se odvoji od svih, a ti nasuprot tome ne želiš da se odvojiš ni od koga. I sada kolegi iz sveta te pitaju da li je to jedna vrsta reality taktike, manipulacije ili prava ljubav, kako se to zapravo zove? Ne, Darko, niti ja nju teram da se odvoji, ja ovde iza stolom i više puta sam rekao, ako ajde da uzmemo njenu mamu, ja striktno kažem da treba lepo da popriča s njom. Ja sam video da sa njom jednostavno ne mogu da nađem nikakav zajednički jezik, ne mogu da joj dokažem, da joj objasnim neke stvari kad je Anabela u pitanju. Ja sam iz tog razloga digao ručnu, niti želim više uopšte da ulazim sa njom u bilo kakve polemike i svađe i slične stvari. S tim u vezi sam imao još jedno pitanje. Trenutka kad... Aha. Izvini, evo Informer. Najstrašnije si vređao i ponižavao Anabelu, odjednom savjetuješ Lunu da treba da spusti loptu i reši taj problem. Odakle taj preokret? Zato što pa jednostavno vidim... ja sa Lunom pričam, što se tiče njene mame, ja pričam. Ja je pitam je li ima rešenje, Luna generalno nema rešenje, makar dok su ovde u realitiju. Ako nemaš rešenje, nije rešenje da bude bezobrazna prema njoj. Ajde, okej, okay, mislim, opet... čak kažem, ako te ona bocka prećuti, uradi ovako, odgovorio je lepo. Ja joj kažem, osjećat ćeš se lepše ako na njeno bockanje i provociranje odgovoriš lepo. I nema tu ništa. Jednostavno, ni ja ne vidim rešenje bilo kakvo o Anabeli. Njoj je to u glavi, skroz, striktno, onako da ne znam ni ja, da jednostavno, ne znam, jednostavno ne mogu da joj dokažem neke stvari. Ni na ovaj, ni na onaj način, nebitno, neću previše da pričam o njoj i opet sam rekao da prestanem sa tom pričom. Luni kažem, nemoj da je uzvraća bockanjem, nema potrebe jer će tako samo jedna drugu da povređuju. Nek ustane i nek kaže lepo, nek odgovori lepo kad je neka tema u pitanju. A sad se nameće pitanje zbog čega ti nisi to primenio u praksi kada se radilo o tebi, Anabeli. Ja sam Anabeli ovde i tekako pokazao poštovanja 15 dana nakon njenog ulaska. Međutim, njeno ponašanje u nekim situacijama je prevršilo svaku meru i onda više nisam mogao jednostavno da trpim, nego sam otprilike njenim oružjem uzvraćao kako ona meni, ja tako njoj. Ja nikad nisam bio... da kažeš, grublji prema njoj nego što je ona bila prema meni. Dakle, ja sam ovde nju više puta molio za stolom, ja sam to uradio, ja sam je molio za stolom da mi ne vređa porodicu, da ne radi takve stvari i mnogo toga. Smatram da je pogrešan stav Anabela zauzela kad je ušla ovde, potpuno pogrešan stav. Ja sam imao stav, ja sam se držao od toga 15 dana, ali sam video da jednostavno... došla je s namerom da me gazi i da me zgazi do kraja. I iz tog razloga sam rešio da joj se suprotstavim. U principu, samo sam je uzvraćao njenim oružjem. Apsolutno se nisam bio nešto da kažeš preterano. Samo da demantujem, kada je bila nominacija, ja sam ga pohvalila i nisam ga poslala. Rekla sam da mi je drago da vidim promenu između njega i Lune, jer sam došla u sedmici kad je on bio nominovan i rekla sam to. Međutim, Luna je meni došla ovdje i rekla, Marku, ne odgovara da ti spuštaš loptu jer on zna da tvoje mišljenje nije takvo o njemu. Dobro. Tako da demantujem ovu priču. Da, Darko, to je istina. Jeste me pohvalila i rekla da sam se promenio. Da kažeš, ali jednostavno, pre toga dan ili dva je bilo isto žestoko vređanje. Pa dobro, promenila sam, htela sam da dam šansu. Pa, šta je problem? Ja jednostavno ne mogu tako da se okrenem za dan, dva, kad uradiš tako neke ružne stvari. A to je bilo u prvoj nedelji mog dolaska. Okej. Ali ja jednostavno nisam dobro, tako. Bilo kako bilo... Meni mora da prođe određen period izvini, da bi ja mogla da... Pa izvini, ja nisam na bateriji, nisam proračunata, okay. Ja sam spontana, emotivna. Ne, nije u pitanju da li sam ja proračunat i da li sam ja na bateriji i ko je kakav. Da si emotivan, ti bi se polomio prvi dva dana da mene prigabiješ, da totalno promeniš moje mišljenje o sebi. Dobro, okej. Tako to rade ljudi koji vole, koji žele da dokaže da je ljubav prava. Izvini, ja tako mislim, umreću s tim, verujući u to i to je to.
Dobro, bilo kako bilo, vidi se da se ispostavilo zapravo da te Jelena Pešić ipak jako dobro poznaje, budući da je i sama bila svesna toga da nećeš podržati između ostalog ovako lunino ponašanje prema majici, tako da tu je bilo u pravu kada je rekla. A pitam ja Jelenu, zašto joj je to odgovaralo, da zašto joj to nije smetalo kad je on mene dirao? Da to mi nije odgovaralo. Zašto ti nije smetalo Markovo ponašanje kada je udarao na mene? Ja sam tebi rekla, sinoć, ja iskreno ne znam odakle i od kad počinje vaš konflikt, me zanima. Ja ono što ovde vidim, a to je da kada si ušla, po meni jedina osoba koja je trebala da zauzme stav po pitanju svih tih odnosa, istina, je tvoja ćerka. Tvoje rane tebe bole, ne znam.